Dobro večer, dame i gospodo. Dobrodošli Otkopčano. Ja sam Blažo Popović. Večeras s vašoj pažnji nudim priču o mračnim zavrenicima, onima koji vladaju svetom. Oni izgledaju isto kao i ja. Obučeni su apsolutno identično kao i ja. Jedino što ovde preko pojasa nose kecelju. Logično, iskustvo vas savjetuje da se radi o masonima, ali ne bih ja tako baš žurio sa zaključkom. Dok moja gošća ne stigne u ovaj studio, ja vas prepuštam gospodinu Aleksandru Duinu i njegovoj ekipi. Izvolite, majstre. Večeras su fotelji preko puta mene ne sedi ni najuvaženiji veliki majstor, čak ni veliki besednik, već velika lapača, velika tetka i velika metla, sve u jednoj osobi. Dobro večer, želim Mirjane Đurđević. Miro, dobrodošla. Velika tetka, velika lapača, velika metla, to su tvoji termini. Potpuno šokantni. Za koga? Za mene nisu, za mene su potpuno normalni. Ti šokiraš, može biti, muškarce često krećeš u njihov zabran, baviš se, recimo, detektivima, odnosno imaš, tvoja najvažnija junakinja je Harijeta. To je direktan udarac na moje detinjstvo, moram da ti kažem, i na prljavog Harija, koji je deo mog odrastanja. Potom se baviš Kalmicima, što je potpuno iznenađujuće, tom temom se niko do sada u Srbiji nije bavio. I naravno, ova tema koja je apsolutno muška, to je masonska tema. Otkud ti interesovanja za tako nešto? Moja inspektorka Harijeta ima veze sa prljavim inspektorom Harijem, taman koliko i moji romani imaju veze sa krimićima u kojima se odgovarajući junaci nalaze. Tako da, što se mene tiče, ti slobodno možeš da nastaviš da se diviš tom slikovcu. Harijeta je jedna sasvim obična žena. To što je malo radila u policiji, to je drugi problem. Je li teško pronaći podatke za neke od tih tema? Na primjer, Kalmici. Pa zavisi. Svi ovi romani i serijali o detektivki Harijeti idu gotovo bez istraživanja i pišu se brzo i zapravo su nekakva moja reakcija na neke društvene pojave koje nas sve iritiraju i ja se kroz njih praznim i nema tu ni mesta, ni potrebe za istraživanje zbog toga što sve što ne želimo da znamo, već znamo o tim pojavama. Dok ovi drugi romani koji zadiruju u istoriju i eto u ezoteriju,
baš tim tonom. Traži izuzetno mnogo istraživanja. U pitanju su godine. Nekad paralelno i pišem, pa me onda istraživanje odvede na nekim drugim tokom. Od onoga koji sam iz početka zamislila, neki put samo dugo, dugo čitam i učim. I moram ti priznam da je to meni lepši deo pisanja i pisanje tih romana i istraživanje za njih nego romani o Harijeti, zato što je to, kažem ti, to je kroz njih proizilazi neka moja ljutnja na svet u kome živimo. Ali kad se Mira Marković pojavila i njen roman, odnosno njena knjiga? Zapravo je, ne. Ne, ni. Roman je veći deo romana je napisan pre toga. Zapravo se nešto drugo dogodilo. Ponovo su u novinama počeli da izlaze oni tekstovi o otvara se ponovo istraga o ubistvu Dade Vujasinović, sad ćemo mi... Ja koliko znam, to je za posljednjih 15 godina peti put da se digne halabuka i da se ništa ne uradi. Ne radi se samo o Dadi, radi se o mnogim tim političkim ubistvima iz 90-ih, o kojima mi, sigurno sam, na kraju nećemo imati. To će biti, evo, i za Kennedy-a su otvorili dosije, a mi nikada nećemo saznati nekakve detalje. U isto vreme, ja sam u jednom od prethodnih romana Harijeta sa nekim svojim ljubavnikom zapravo upoznala na uviđaju jednog takvog samoubistva iz zasede. Tako da mi je to bio trigger da bih mogla zapravo da je vratim, da bih pisala o tom. U isto vreme Harijeta je, kao i čitava moja generacija, trenutno u problemima sa ostarelim roditeljima, sa dementnom majkom sa kojom ne zna šta će radi, pošto nije sa sobom, ne zna šta će da radi, jer i ona je invalidska penzionerka iz prethodnog romana. Tako da sam te dve teme nekako povezala i onda kada sam već imala jednu dementnu staricu u Beogradu sa kojom sirota ćerka ne zna šta da radi, onda sam se setila da negde tamo u Rusiji živi jedna gospođa... Koja nije dementna? Molim? Koja nije dementna? Ne znamo. To ne znamo, ali sreća za pisce je to da mogu da izmišljaju što god hoće. I da verovatno i njena deca imaju nekakve probleme već sa njom. I onda sam uparila te dve priče. Da bi negde, dosta sam sporo pisala taj roman zbog drugih nekih poslova koje sam radila. Tako su bile pauze od po 2-3 meseca u pisanju. Napišem 2-3 poglavlja, postanem. I onda se tu negde na pola pisanja romana pojave oni čuveni memoari na kioscima. I zapravo opet ispalo da sam je ja uvraćala da se pojavi. Inače si poznata kao osoba koja anticipira neke događaje, ali sad o tome smo slušali. Da. Povod za tvoje gostovanje, naravno, povoda uvek ima, ali neposredan povod je, evo, su ove rukavice, na primjer, to je tako, i ova tvoja knjiga koja je već nije nova, ali je jednako zanimljiva. Pa sporo se čita, pa znači. Sporo se čita. Ovo je jedna od najkompleksnijih tvojih knjiga, ja bih rekao. Da, jedna od dve najkompleksnije. Da, vrlo kompleksna. E sad, zašto Bre masoni? To si pričala u više navrata novinarima, ali ovde nisi u Novom Sadu nikad pomenula. Pa, taj naslov je kod ljudi izazivao ili osmeh, ili kod ljudi obučenih poput tebe je... izazivao nekakav mali otpor. Međutim, ja sam zapravo u jednom masonskom časopisu pronašla anegdotu iz 19. veka u kojoj kralj Milan Obrenović se, ja to kažem, rešio da se zamasoni, pa se prijavljuje u jednu francusku ložu. Francuska masonerija
u to vreme je imala, za njih se govorila framasonerija. I onda su njega tamo na razgovoru pitali, pa dobro, zašto ovde u vašoj zemlji, to zemlji u kojoj ste kralj, već postoji masonerija, zar ne bi to bilo zapravo veličanstveno? Jedan kralj je još verovatno bi odmah postao i veliki majstor. Zašto ne tamo? On je rekao, znate šta, vi ste ipak ovde framasoni, a ono tamo su bremasoni. Tako da ne treba niko da se vređa, samo sam citirala kralja. Da, što nije mala stvar. Nije mala stvar. Ali nama stvar. Je, pored te bremasonerije, očigledno, to si takođe napomenula jedan put, i ekonomija, i politika, i celo društvo ima taj nesrećni ponižavajući prefiks. Pa zar nije tako? Bre, tako je. Moram da čujem to od gosta. Znam, boli, lakše da to gost kaže nego ja. Iako nećeš otkriti svoje izvore, niti ja to od tebe tražim, glupo je, ni novine ne otkrivaju svoje izvore, ali ti si duboko ušla u temu. Prosto su svi rituali ili deo rituala, ili jedan najveći deo rituala masonskih upravo prikazan ovde. Naravno da je dosta teško da se prati, ali je zanimljivo dakle ti informacije. Kako si došla do njih? Pa, pre svega iz literature. Najviše toga sam pročitala. Ne samo ono što je kod nas objavljeno, nego iz knjiga koje su objavljivane u svetu, iz časopisa, iz masonskih časopisa. To je isto bilo jedno jako opsežno istraživanje. Imala sam i žive jezike, to je istina. Masone, ali ne bilo koga, nego ljude koji puno znaju, koji su i sami to proučavali i naravno među njima one koji su bili voljni da sa mnom razgovaraju i da ih ja gnjavim u stvari. Pošto negde nešto pročitam, pa bih odmah da polemišem o tome. I onda mi na kraju jedan prijatelj rekao, nešto sam ga pitala, on kaže, ne znam. Sad više ne znam. Ti trenutno znaš više od 95% srpskih masona, 99% srpskih masona i 95% svetskih masona. Prema tome dosta. Trebalo bi ja sad da učim da bi ti odgovarao, malo je previše. I tu sam otprilike stala. E sad moram da budem iskrena da sam umeđu vremenu za ovih nekoliko godina pola toga zaboravila. I drago mi je što sam zaboravila, pošto ima tu i dosta dosadne materije. Kako tebi dele, recimo, ta cijela priča? Je ti smešna? Je misliš da su to, da je to neko misteriozno društvo koje zaista vlada, ajde, ne svetom, odnosno možda Srbijom samo ili čime, ili ti je potpuno nebulozno? Potpuno nebulozno. Nebulozno. Pa ništa od svega toga. I masonska organizacija naša svaka je zapravo jedna nevladina organizacija. Tako to bi bio najopšti pojam. I kao i svaka organizacija u stvari ima nekakve te konstitucije, statute. Naravno ima raznih masonerija, pa su i te konstitucije različite u kojoj generalno pišu nekakve jako dobre i lepe stvari kao ciljevi dotične organizacije. Međutim, uzmiti recimo pa pročitaj statute dve političke partije na našoj sceni koje su potpuno suprotne. Ni u jednom statutu nećeš pročitati ništa loše. Sve ćeš nešto lepo pročitati. Sve te knjige raznih svetskih religija takođe govore o dobru. Da. Međutim, u realizaciji svaka ideja može da se iskrivi. A sad, gde se ona iskrivi, manje ili više, mi smo samo ljudi, to je pitanje. Ne mislim da masoni vladaju svetom. Možda su ti koji vladaju svetom i masoni, ali ne vlada se iz te organizacije. Da. Dakle, neko poštovanje prema tome ipak osjećaš?
Osnovno da, ali zato, kažem, opet u, kad siđemo na, kad siđemo na profani nivo te tako mistične organizacije, ima toga mnogo, mnogo zabavnog. To te pitan zato što si ovde vrlo, vrlo zabavna. Uvodiš i ženski red, bratanica, koje su, čini mi se, efikasnije nego muškarci. Pa tako i u životu. Naime, radnja romana smeštena je u leto 40. godine, kada se velika loža Jugoslavije samo uspavala. Odmah moram da stavim. Radi se o tome da je već bio na pomolu pakt sa Nemcima. Znalo se da je Hitler veliki protivnik masonerije. Očekivalo se zapravo sve što se kasnije i desilo. I organizacije u iščekivanju da knez Pavle u avgustu mesecu 40. zabrani ne samo masoneriju, nego još neke organizacije. Oni su par meseci pre toga odlučili da se samo uspavaju. To je uobičajeni metod u masoneriji da se privremeno prekine rad organizacije ukoliko uslovi spoljne okolnosti ne dozvoljavaju da se on nesmetano odvija. I ja bih pre svega kao žena, odmah polemisala sa tom odlukom, pa zar, gospodo, vi u najtežim trenucima ne treba da delujete, a ne da spavate? To je zapravo moja motivacija. Dakle, sprema se to zasedanje na kome treba da se donese odluka o samouspavljivanju, a za to vreme njihove žene, ne samo i neke druge žene, koje mogu da s pravom nose onu prvu odrednicu koja se od masona očekuje, a to je da je to slobodan čovek na dobrom glasu. Dakle, neke slobodne žene na dobrom glasu, od kojih su neke slučajno žene ili rođake učesnika one tamo druge konferencije, imaju potpuno konkretan problem. Jedna od njih je Jevrejka, njen muž je u masoneriji, preko ćerke pokušavaju, ona pokušava da se isela u Brazil jer im je jasno šta se sprema, a muž ne želi da ode zato što ga je sramota. I sada one tu se, dakle, organizuju taj put spasavanje jedne svoje članice. Sa druge strane, pronalaze veze na selu preko kojih će obezbeđivati hranu kada dođe taj rat koji samo što nije na vratima. Dakle, bave se nekim potpuno praktičnim životnim stvarima za koje ne možeš reći da su ni nemoralne ni manje važne. Naprotiv, kad bi bio gladan, pitala bih te da li bi pre ručak ili na sastanak, jel? Dok muškarci obavljaju to, ne znam, drugo ili treće poglavlje romana za koje mi je urednik rekao da ga izbacim zato što je strašno dosadno, pa nisam htela, za koje su mi mnogi rekli, ja bre, udavi ga sad od, ne znam, 30. do 50. strane. I ja to nisam htela da uradim, pre svega zato što sam htela čitaocu da ugnjavim čitaoce i da mu pokažem kako na momente to stvarno jeste. Stvarno izgleda. Zato se davala svojim junakinjama imena tipa Velika Lapača, Velika Tetka. To su one same sebi zadale, pošto znaju kakve veliki oficire imaju titule. Postoji veliki besednik u ženskoj loži, postoji Velika Lapača. Postoji veliki rizničar. Ovde je upravo ta Jevrejka, ona je velika kesa. I tako dalje, i tako dalje. E, sad, veliki majstor i njegova žena je u ženskoj loži. Ona je velika baba, pošto je ona već drema. A glavna je u stvari velika tetka koja rukovodi celom organizacijom. Da. Ti si u ime protesta na neki način protiv naše gluposti uvela i mumiju u celu priču. Da ukažeš možda, to je moje viđenje, kako eto, ni u eliti
tadašnje Srbije nema razumevanja za kulturu. Kako misliš tadašnje? Da. Pa ni današnje. Svake Srbije. Svake Srbije. Da, meni je... razmišljala sam o tom. Na kraju sam htjela da smislim jedan ritual. Nisam znala da ga sama smislim. U kome će se odvojiti žito od kukolja. Nije mi padalo na pamet da to bude baš egipatski ritual, mada sam i o tome čitala. Nije izgledalo baš kao u mom, kao u mom romanu. I onda sam tih dana pročitala, nije ni vest, svako malo se pojavi, da u Beogradu po muzejima, stalno se seljaka, tad je bilo na fakultetu. Već stotinu i nešto godina se šeta jedna sirota mumija, egipatska, koju je krajem 19. veka jedan čovek iz Mokrina poklonio muzeju, Narodnom muzeju, pa je posle bio u muzeju Kneza Pavla, pa je bio malo u Podgorici. Nikom nije trebala ta mumija. Ma ne, svima je trebalo, ali niko nije hteo se brine o njoj. U to vreme je bila na filozofskom fakultetu. Čak sam joj išla i u posete. To je muška mumija. Da, nesminje muška mumija. I onda sam rešila da upotrebim mumiju u ritualu. I to mi je zapravo otvorilo jednu novu dimenziju priče. Cirkus. Pustila sam i nevidljive ljude na ulicu i tako dalje. Jako sam se zabavila. Da, zanimljiva ti je knjiga iz razloga što si tu i mrtve i žive spojila. Ne samo one koji su tada bili aktuelni masoni, nego oni koji će tek doći i oni koji su prošli. Htela sam masonskoj tajni da dam na težini. E sad, ti si sigurna da to nije tačno. Da, ti si poznata, ja mislim, jedina žena u Srbiji sigurno, koja je uletela na masonski rad nepozvana, ljuta, nadrndana, kao velika tetka, recimo. Ispričaj nam taj događaj, molim te. Da, to je bilo... Ja mislim da je knjiga već bila objavljena ili je bilo u toku njeno pisanje. Trenirala sam nešto u sali nekakvog sportskog kluba koji je odavno zapravo ugašen, razvali nijednoj od zgrade. Ja mislim da je samo ta jedna sala, iznajmljivali su je. Ideš preko dasaka u stepenice, kupatila ne rade, lavaboji izvaljeni. Strašno nešto. Međutim, bilo je jeftino za iznajmljivanje i mi smo tamo nešto vežbali. I jedno popodne, mislim da je bio neki septembar mesec, zbog sunca se sećam, mi čekamo da se skupimo, neki bedni kafić ispred, pijemo sokove. Kad odjednom ulazi čovek, tako bučan kao ti, ali ima i torbicu. Dobro, šta će tu? Mislim, tu ni homlesi ne zalaze, samo tako. Prođe pet minuta, uđe drugi. I ja već kod trećeg počnem da se smejem. I shvatim da su to nekakvi masoni. Znam da nisu oni glavni, pošto oni zasedaju u mom komšiluku i to već mi je poznato kako izgledaju dolazi. Ovo su neki bremasoni bili? Pa svi su bremasoni, ali ovi su teki treća liga, recimo. Mada su oni svi došli džipovima, sve je bilo u redu. I... Naravno, ovim ljudima oko sebe nisam ništa pričala, pošto što da širim priču, niti ih zanimam. I u jednom momentu nas dvoje se penjemo, a neko troje koji su verovatno čekali jedno drugo od njih na stepenicama, su valjda zastali jer su zaista ulazili jedan po jedan. I mi vidimo tri čoveka kako ulaze u plakar. One bivše ugradne plakare, pa su i menjali tamo mesto. Ulaze ljudi u plakar. Ja sam se smela čitavog treninga, pošto mi je bilo jasno o čemu se radi. Ja nisam se više smela kad sam izašla napolje. Moj auto je bio zagrađen jednom sivim džipom, ali onako da ne mogu nikako da izađem. Dobro, ajde, neće dugo i mi smo se zadržali sad. Sednemo mi, opet smo pili svoje kafe, jedno, drugo, treće. Na kraju ostane samo
ovaj trener sa mnom da ovaj čeka, ja besnim najstrašnije. Razmišljam da li njega da pošaljem, pošto je džudista, ili ne, on me smiruje, dobro, nemoj, u jednom momentu poludim i krenem. I dođem do onih vrata, koja li su sad vrata? Ma 10 vrata. I ništa, upadnem ja. Upadnem, nisam ništa, nije bilo ni mrtvačkih labanja, ni ničega nije bilo. Oni su sedeli u dva reda sa keceljama, držali su ruke na krilo, jedan je čitao nešto. Najtužnije od svega, sedeli su nekim školskim stolicama, onim rashodovanim, a onaj sunce je probilo i tamo je bila takva prašina. I to je bilo toliko u suprotnosti sa njihovom odećom da meni... Da nisam bila ljuta, bilo bi mi je žao. Bilo bi mi je žao. Onda sam se izvikala s vrata. Džip taj da je momentalno izašao, sklonio auto. Sad čovjek je ustao, skinuo kecelju, sišao, pomerio kola bez reči, nije me pogledao uopšte i zagradio nekog drugog. Naravno. Miro, na kraju smo razgovora, donela si nešto što si možda uzela baš u tom plakaru? Ne. Hajde da vidimo kojom bolje stoji. Da, ovo je jedna... Evo, red je da pokažemo jednu masonsku kecilju. Opet, to nije, to je jedna od. To se stavi ovako i odmah ti kažem. Opa. Žene to nikad ne bi nosile. Za žene kecilja zna kropstva u kuhinji. Hoćeš ti? Pa da probam. Šta mi fali? Za muškarce je to šta? Znak moći. Ti voliš da kuvaš, u redu je. I generalno tebi bolje stoji. Hvala ti, Mira. Bila je Mira Đurđević u emisiji Otkupčeno. Vidimo se, Miro, neki drugi put. Hvala ti. Filled with rain, Sunday, you smile at me and really ease the pain. The dark days are gone and the bright days are here. And my sunny one shines so sincere, sunny one so true.
hvala gospodinu Aleksandru Duinu i njegovim prijateljima na sunčanim ritmovima. A masonerija ustoličuje kraljeve i određuje sudbinu sveta. Žene o tome, naravno, imaju potpuno drugačije mišljenje. Jedno takvo smo malo pre čuli. Sada je red na drugo. Pozdravljam gospodina Slobodana Škrbića. Slobodan, izvoli. Zdravo. Slobodane, da li je ovo, slušao si razgovor među mene i Mirjane Đurđević, da li je ovo uobičajeno žensko mišljenje? Kako su tvoje iskustva? Pa sigurno je da žene neke imaju takvo mišljenje o masonima. Očito da odatle proističe i ovakva knjiga. Međutim, jasno je da koliko ima ljudi, toliko ima ćudi, a koliko ima žena, isto može da se primeni. Tako da jednostavno i žene imaju različita shvatanja. Zavisi od informisanosti ili neinformisanosti, od toga da li nekom to nešto smeta ili nekom nešto imponuje. U svakom slučaju, ova knjiga je zanimljiva kao štivo koje je neka vrsta lekcije. Jesi čitao? Zapravo nisam, ali sam od pojavljivanja knjige pratio komentare i sve. Poklonit ću ti kad završim ovu emisiju, imam dva primjerka. Da. Međutim, žene u masoneriji imaju svoju ulogu. Ne kao velika tetka, velika lapača i tako dalje, ali imaju zaista neko svoje mjesto. Da, definitivno postoje i u Srbiji ženske lože i sestre koje rade slobodnozidarske radove. I one, naravno, nemaju titule velika tetka, velika lapača i ostalo. I one zaista rade po svim tim nekim masonskim principima i regulama kako to, da kažem, treba da funkcioniše. I one zaista imaju jednu finu i kvalitetnu organizaciju, čak i ovde u Srbiji i u svetu. A koliko njih ima u Srbiji? Pa u Srbiji trenutno postoji nekoliko masonskih ženskih loža koje su pod okriljem velike ženske francuske lože i još postoji neka mešovita masonerija u kojoj su mešani muški i ženski masoni. Tako da jednostavno to je neka stvar koja se polako razvija uz malo jaču mušku masoneriju. Ovo je definitivno nešto postoji. Ja nisam mizogen tip, ali bi jako volio da vidim kako izgleda taj ženski rad. Iskreno rečeno, s obzirom da sam imao prilike da budem i na nekom radu ženske lože, mogu da kažem da to zaista izgleda sve perfektno i u nekim slučajima se može reći da žene bolje rade te ceremonije od muškaraca. Žene su disciplinovanije, možda je to zato. Moguće da je to. Ti si novosađanin, naš sugrađanin ovde, arhitekta si. Dakle, moje pitanje je možda i besmisleno, otkud ti u priči o slobodnom zidarstvu kao arhitekta? Pa, slobodno zidarstvo nije ograničeno samo na struku arhitektonsko. Arhitekte po svojoj profesiji prave neke zgrade i objekte, dok slobodno zidarstvo je jedna, da kažem, drugačija priča koja se ne bavi samo materijalnim građenjem, nego, da kažem, nekom vrstom duhovne nadogradnje čoveka. I samim tim, ako arhitekte grade objekte, slobodni zidari imaju ideju da izgrade kvalitetnije ljude i kvalitetnije društvo. Da, ako bismo površno posmatrali masoneriju, to jednostavno je iz tvojih knjiga neće biti moguće više. Imaš nekoliko naslova, one su ovde, deo se vidi, deo se i ne vidi. Ti dosta duboko promišljaš ovu pojavu. Pa, slobodno zidarstvo je slojevito. Znači, za nekoga ko biva tek uveden u bratstvo, pripremljene su, da kažem, neke jednostavnije lekcije i neke jednostavnije stvari koje treba čovjek da izuči da bi se uklopio u ceo način razmišljanja i sve te neke principe, kako sve to funkcioniše. Jednostavno, moje knjige su nastale kao razrada i sažetak nekih ideja koje su šire prihvaćene ili opširnije od samog tog osnovnog simboličnog shvatanja bratstva. Da. Da li su ovo knjige i za običan profani svet, kako vi kažete? Pa, zapravo jesu. Znači, iako one nisu izdavane od velikih izdavača ovde u Srbiji. Ovo su tvoje izdanja? Da, moje izdanja. Tako da, uglavnom, čitaju braće i sestre, a dostupne su, mogu da se pronađu, da se traže. I, znači, koga interesuje za neko ozbiljnije bavljenje time, to je jednostavno moguće. Da. Slobodane, kakva su masoni društvance? Čujemo svašta o njima.
Pa društvance, misliš bremasoni ili masoni, framasoni pa, i tako. Ajde sad prvo da te pitam, da li su srpski masoni zapravo bremasoni? Pa vidi, znači srpsko društvo se od 19. i 20. veka, početka 20. veka menjalo. Imamo dva velika rata, pa imamo 50 godina posle rata, pa razvoj neke demokratije. Samim tim celo društvo kako se razvijalo se i bratstvo. U jednom periodu je bilo potpuno, da kažem, uspavano. Posle se probudilo i funkcioniše. E sad, s obzirom da u našem srpskom jeziku skoro svi mi imamo poštapalicu bre, moguće da postoje i bre masoni. Mislim, to je jednostavno simpatičan jedan izraz, ali samo društvo se tako razvilo da jednostavno ja mislim da je većina masona koji danas čine ovo bratstvo su generalno framasoni, ljudi koji zaista se trude da žive po tim kvalitetnim principima koje bratstvo zagovara. Ti znaš sigurno, sa tim se susrećeš kao publicista i kao intelektualac, da su u stvari masoni stalno obsluživani za sve najgore zlo koje se desilo u ovoj zemlji, na ovom narodu. Pa koliko patriotskog ima u toj organizaciji? Pa meni je žao što stvarno postoje takve fame i misterije oko bratstva. S jedne strane, za to je kriva neka žuta štampa, mediji koji su ili loše obavešteni ili zlonamerni iz bilo kakvih svojih razloga. Bratstvo jednostavno želi da ljude koji su se uključili da edukuje, da budu kvalitetni ljudi, da bi doprineli kvalitetu ovog društva i nekoj vrsti napretka. Postoje neke prepreke koje se savlađuju, društvo se razvija, tako da ljudi kako uče o masonskim principima, to je moguće da postanu bolji. Da, jedna od najčešćih optužbi je da je to je recimo pisao Ralph Epperson u više navrata, zavera protiv hrišćanstva. Dakle, da li je masonerija antihrišćansko udruženje? Ne, apsolutno ne. Mislim, koliko je meni poznato, većina članstva su hrišćani i većina braći i sestara koji su u Srbiji članovi, oni su hrišćanske veroispovesti, znači krste se, idu jedni drugima na slavu i to je jednostavno nešto. Samo masonsko bratstvo nema ništa protiv nijedne religije, jer nema ideju da utiče na religiju, da utiče na politiku. Poenta čak i onih koji budu primljeni, znači na tom prvom susretu nekoga u bratstvu, njemu se kaže spoznaj samoga sebe. Znači sve to što se nauči u masoneriji kroz te simbole tog masonskog hrama, građenja i alata koji se koriste u gradnji, služe da čovek spozna samoga sebe i tako se usavrši da bi bio što kvalitetniji u društvu. Ipak, iako kažeš da se religijom i politikom ne bave, tu ima i političara dosta. Ima, definitivno. Da li je onda teško, da li onda lako izbeći ili kako, da li je moguće izbeći uticaj na politiku? Pa, s obzirom da se ljudi druže i razmenjuju ideje, to je jednostavno normalna stvar kako sve to funkcioniše, ali sama organizacija nema u svojim konstitucijama i statutima nikakvu odrednicu da kao grupa, kao društvo utiče na opšte opredeljenje u politici ili religiji. Da, šta daje masoneriji tu mističnost? Da li sama činjenica da je to zatvoreno društvo u koje ne može svako da uđe, čak i da zaviri, kao što je Mirjana Đurđević uspela čak i da zaviri, ili šta? Pa mističnost, pa dobro, to je, da kažem, neka vrsta principa kojim se zadržava to neko znanje unutar sebe. Znači, ako ono nešto učimo, ako se trudimo nešto da saznamo, ti neki principi govore da prvo treba da naučiš u sebi, za sebe, da to sprovedeš, a onda dalje uticaj na društvo ne mora da podrazumeva da ćeš ti kao mason delovati na neke stvari. Naša masonerija je od 90. godine, kada se praktično probudila iz uspavanog stanja o kome je pričala Mirina malo pre, pa do danas se više puta delila i cepala. Kakav je to usud? Pa, sad možemo da kažemo da je to šira priča. Znači, samo to uspavljivanje ima i drugu konotaciju, jer kada je došlo do toga da se približava Drugi svetski rat i kada su nacisti krenuli u neka svoja i
filozofska i teorijska osvajanja sveta, masoni su bili na udaru kao protivnici nacizma i jednostavno masonska organizacija 40. godina je morala da učini nešto da bi pokušala da zaštiti svoje članove. Mada kad su nacisti došli na vlast i njihovi saradnici su izvršili određena hapšenja i ispitivanja bratstva. Neki su stradali, neki su se izvukli. Međutim, sad to ponovno uspavljivanje dovodi do toga da se bratstvo budi. I to je jednostavno nešto što mora da postoji u svakom društvu. Jer svaka kvalitetna država ima jaču masoneriju. Mislim, Amerika, Francuska, Engleska, Italija, Španija. Sve imaju jake masonske organizacije koje podrazumevaju da tu postoji više desetina ili stotina hiljada ljudi koji su prošli kroz neke procedure prepoznavanja i provere neke vrste čestitosti. Tako da samo društvo može da funkcioniše na nekom sigurnijem nivou. Tako da u Srbiji, koja je mala država, je došlo do buđenja u određenom momentu i ljudi koji su ušli u to su krenuli da uče kako o principima masonerije, tako i kako cijela organizacija treba da funkcioniše. I naravno, 100 ljudi, 100 ćudi, dešavale su se neke razmerice, nesuglasice. Tako da, to je nešto što postoji svuda u svetu i jednostavno odrastanje, neki pubertet, razvoj, dolazi do nekih pročišćenja, tako da masonska organizacija isto se razvija kao i ovo društvo. Šta imamo danas u Srbiji? Koja je to situacija? Regularna velika loža Srbije? Pa ima, u Srbiji ima više masonskih lože, znači regularna, nacionalna, ujedinjene, velika masonska loža, znači velika loža Srbije i tako. Znači ima nekolicina masonskih organizacija koje definitivno funkcionišu po pravilnim principima masonerije, a postoje neke razlike i po pitanju tih nekih načina rada i po pitanju tih razmirica koje su u nekom ranijem periodu postojale, ali to je nešto što će u nekom vremenu sa sazrevanjem i shvatanjem masonskih principa da se prevaziđe. Da. O kom broju govorimo masona? Imaš li neke podatke? U Srbiji postoji nekoliko hiljada masona, recimo 2-3 hiljade i tako nešto. Da. E sad, masonerija se deli na crvenu i plavu. Plava je ova koja je najelementarnija, tako da kažem. Crvena već ima svoje drugačije principe. Da li je se između crvene i spekulativne, te produhovljene, ozbiljnije malo, pravi neka velika razlika? Pa neki red mora da postoji. Da. Tako, znači, ako idem u osnovnu školu, bitno je da naučimo ono što se uči u osnovnoj školi. I oni koji budu primljeni kao učenici moraju da nauče te neke osnovne stvari o simbolizmu, o ponašanju, o principima. Kad se napreduje na neki drugi stepen, tu se znanje malo šire, na majstorski stepen, tu se doživljava neka posebna priča koja je pouka o gradnji Solomonovog hrama, o velikom majstoru koji je to gradio. I sve te stvari simbolično prenose tu neku priču koja se odnosi na samog čoveka. Znači, svi ti alati koji se primenjuju u toj gradnji, u masonskim ceremonijama, predstavljaju nešto u čoveku. Znači, šestar, uglomer, sve to predstavlja neku tvoju duhovnost ili neku tvoju ideju materijalnosti, libela koja je građevinski, da kažeš, alat za ravnanje, predstavlja alat koji ukazuje na neku vrstu ravnopravnosti. Znači, ne samo jednakost unutar lože, nego shvatanje da čak i po povelji Ujedinjenih nacija ljudi imaju neko pravo na jednakost i ravnopravnost. Znači, učenje toga, ono što se nauči u loži, da bude moguće prihvatljivo i primenljivo u javnosti. Ono što je razlika spram te crvene masonerije, crvena masonerija predstavlja više stepene i tu se priča dosta širi, kao što rekao, o samoj gradnji Solomonovog hrama, o tim nekim principima, okolnostima koje su se tu događale, o nekim drugim istorijskim detaljima, tako da ta struktura predstavlja skupinu ljudi koja je zainteresovana za neka dublja znanja koje postoje u bratstvu. Zašto je ta jevrejska tradicija toliko bitna za masoneriju? Imamo taj Solomonov hram, Hiram Abif kao lik kome se masoni
dive, jel, i čiju smrt oplakuju večito. Zašto? Otkud? Pa to je shvatanje da je ta hijerarhija u neku ruku potrebna da upravlja nečim što bi inače bilo u haosu. Znači, ako imate društvo u haosu, gradnja ne može da napravi neku kvalitetnu građevinu. Masonerija ima ideju da celo ljudsko društvo organizuje u jednu humanu i kvalitetnu građevinu, gde svaki čovjek predstavlja jedan kamen koji je ugrađen. Ako je to kamenje loše obrađeno, to ta građevina neće biti kvalitetna. Znači, Hiram Abiff kao veliki majstor koji je predvodio sve radnike, on je organizovao sve. Znači, čovjek sam po sebi mora da shvati kako da organizuje prvo u sebi neke svoje osobine, da shvati gde mu je mesto. Kao što kod vas u studiju svako zna gde je njegovo mesto, tako i u gradnji hrama. Znači, neko mora da organizuje jedne stvari, neko treba da uradi neke druge stvari. Neki materijali koji se iskoriste nakon izgradnja dela hrama se sklanjaju kao šut sa gradilišta. Tebi je lako tome da pričaš kao arhitekti. Pa dobro, da. Ceo simbolizam gradnje ima mogućnosti da se to razmatra u celoj ovoj masonskoj priči. Da. Iz te jevrejske tradicije ide i kabala. To je vrlo zanimljivo. Zašto kabala? Pa kabala je bitan, da kažem, sistem. Ne samo kao mistično znanje Jevreja, nego jednostavno zato što ona je i od ranih vremena nasleđena od Egipćana, Sumera i nešto. Tako da sami masonski rituali mogu da se prepoznaju kao ceremonije koje imaju uticaje, koji su primili uticaje tog nekog kabalističkog znanja i jednostavno to je nešto što filozofski je dovoljno slično da može. A opet nije uslovljeno religijom. Bitan je taj filozofski moment za te neke više stepene. Pa tu je priča o masoneriji i o kabali je na neki način priča o alhemiji kroz istoriju gledano, tako? Pa dobro, alhemija kao srednjevekovna paranauka mislim u to vreme je definitivno bila smatrana vrlo važnom stvari i duhovne prirode i za tadašnje društvo. Danas daleko nauka i ostali segmenti društva prevazilaze te neke koncepte. Međutim, alhemija je nešto što predstavlja same duhovne procese. Kao što masonerija govori o simbolizmu građenja, tako alhemija ima neke teme i sve ostalo koje govori o hemijskim procesima koji se odvijaju u čoveku i koji predstavljaju stadijume i procese u ljudskom usavršavanju. Transmutacija duše, time se bavi alhemija i vitriol i tako dalje. Ja sam izučavao to nedavno pišući neke druge stvari. Ali zašto se kabala doživljava među našem svetu kao nešto satanističko, nešto zlokobno, nešto... Pa, mislim da je to čisto pitanje neznanja i nebaveštenosti. Jednostavno, ako je naša ideja da ljude unapredimo, znači ljudi prvo moraju da uče. Znači čak bilo da si u bratstvu ili izvan, besmisleno je da ti o nečemu razglabaš ako stvarno ne znaš neke realne stvari o tome. I kao što mala deca uče u školi osnovne stvari, brojeve i slova i kasnije pisanje i sve ostalo, logično je ako o nečem hoćeš kvalitetno i normalno da razmišljaš, da se u to uputiš iz nekih relevantnih izvora. Apsolutno, ne znam, kada se pročita bilo što o kabali, to apsolutno nema veze praktično sa drugim religijama, kakve su one formirane. To je jednostavno nauka, duhovna nauka koja ima svoje te neke principe i teoriju i čak i praksu. Tako da jednostavno bitno je da ljudi nauče da se interesuju i da steknu neko svoje razumno mišljenje. I da se ohrabre. Masoni tragaju večito za nekom reči. Koja je to reč? To je tajna, ne? Pa ne, podeli se nama nešto. Znaš kako, znači od tog prvog čuvenog stepena kad je neko primljen u bratstvo, o njemu se kaže spoznaj samoga sebe. Svaki stepen prate neke, da kažemo, mistične reči. Nisu mistične, imaju neka svoje značenja u kontekstu toga šta čovek uči. Međutim, ta
ta reč koju čovjek treba da spozna, ta tajna reč, je jednostavno ono nešto što je suštinski u čoveku. I mislim da jednostavno svako treba da shvati prvo koja je njegova priroda, šta treba u ovom životu da radi pametno i šta treba vredno da radi, jer gradnja predstavlja vredan rad. Samim tim jednostavno ta neka reč za svakog od nas može biti različita i ona predstavlja neku našu moralnu, kulturnu, duhovnu suštinu. Je li to veliko delo za kojim se traga? Pa veliko delo predstavlja produkt, da kažeš, velikog rada. Znači, ako svaki čovjek radi da bi nešto proizveo, veliko delo je jednostavno produkt svih nas. Ono što želimo da napravimo, a to je daleko od sveta patnje, jednostavno sveta nekog zadovoljstva. Da. Tvoje veliko delo, tvoje velika dela su ovdje na stolu. Gdje mogu da se kupe? Pa mogu, uglavnom su, da kažem, rasprodate, pošto su štampane neke dosta davno. Jedna je, da kažem, dostupna. Može se poručiti preko interneta i to je to. Slobodane, naš razgovor je, evo, pri kraju. Ti nisi doneo regalije, iako si mogao. Ono što je donela Mirina u crvenu kecelju, gde ona pripada? Šta je to? Čini mi se da je to pomoćnička kecelja, pošto ima samo belu površinu obrubljenu crvenom, tako da to je recimo neki drugi stepen. Da, a koja obedijencija? Ne, to je kecelja koja naziva se da je koriste organizacije masonske koje rade po škotskom obredu. Da. Ako ne vladaš svetom kao mason, da li makar vladaš ovim gradom ili nekim delom njegovim ili makar svojim domom? Pa mislim da je bitno da postoji neka harmonija. Tako da vladavina ne podrazumeva ni savršeni kvalitet. Jednostavno treba da budemo i inteligentni i razumni i da primenimo ta neka naša znanja i principe da bi svima bilo bolje. Slobodane, hvala ti na učešću u emisiji Otkopčano. Tek smo zagrebali ovu veliku i kompleksnu i duboku temu. Vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala ti. Bila je ovo emisija Otkopčano. Dame i gospodo, vidimo se već za 7 dana. A do tada slušajte ovu gospodu u studiju. Blue skies smiling at me, nothing but a blue sky, so I see blue birds singing a song, nothing but a blue birds all day long. Never saw the sun shining so bright, never saw things going so right. Noticing the days hurrying by, when you're in love, my heart it flies. Blue skies, all of them gone, nothing but a blue birds all day long. Nothing but a blue sky.